I dobro večer, poštovani gledaoci. Dobrodošli u razrešenje ovog četvrtfinala, to jest ovog para u četvrtfinalu. Večeras gledamo drugi susret i za nekih 20 minuta saznajemo ko je to naš polufinalista ovog jubilarnog ciklusa kada slavimo 25 godina najgledanije kviza u zemlji. Predstavićemo naše četvrtfinaliste ukoliko ste slučajno propustili našu epizodu od juče. Na plavoj poziciji večeras profesor engleskog iz Trstenika Vojkan Veličković. Dobro večer. Mali pad u igre juče. Mali. Mali. Asocijacije. Moja omražena igra. Omražena vam je. Pa kako je asocijacije? Svi volimo asocijacije. Vi ne. Vi ste prvi kog sam upoznao za sve ove godine koliko radimo. Dobro, evo i po tome se ističete, ali molim vas da vratimo na onu igru iz kvalifikacija, ako je moguće. Mislim da je to samo do koncentracije. Mnogo sreće vam želim. Hvala. A preko puta Vojkana, Jovan Mišković, mlad, sam uveren. Uskoro pravnik po struci. Dobro, neću više za slovenski staž. Vi imate dobru prednost, oko 50 poena. Ali dostižno. Jeste dostižno, nema opuštanja. Nema opuštanja kao i uvek. Možemo krenemo? Naravno. Odmah, krećemo. I drugi susret naše četvrtfinalnog finalnog para, naravno, počinje prvom igrom, to je Slatkice. Vojkan će prvi birati slovo večeras, izvolite. Stop, stop, stop. Stop, stop, stop. I evo slova, ORN, stop, stop, OLATV, stop, IPZO, vreme. Da čujemo Vojkana? Samo da izbrojim, molim vas. 11 slova. Svaka čast, profesore. 8. 8, Jovan. Da čujemo? Polarizovan. Ponovite. Polarizovan. Polarizovano. Polarizovan. 2. 2 ste iskoristili, a nemamo da. Imamo samo jedno. Nažalost, Jovane? Protivno. Protivno. Prihvatit ćemo vašu reč. Isti scenarij u Vojkani kao juče. A naša ima 11. Antropolozi. Dobro, nema veze. Možda je ovo popravni, ali ovom bira slova. Izvolite. Hvala. Stop. Stop. Slova su. Stop. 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 INRG. Stop. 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 AHTI. Stop. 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 SIAN. Vreme. Ovaj put? Opet 8. 8. Profesore? 9. 9. Dobro, da čujemo. Fingirati. Fingirati. Koja je vaša bila? Grafitni. Dobro je. Evo poena. A naša imala 11. Finansirati. Finansirati.
Evo nas kod druge igre da vidimo koje će brojeve Vojkan izabrati. Izvolite. Stop, stop, stop. 462 stop. Je zadati stop. Broj. Koristimo. Stop, stop. 5, 3, 3, 5, 15 i 25. Vreme. Koji prijavljujete, Vojkane? 464. 463. Bliži ste vi, Jovan, izvolite. 25 puta. Otvorena zagrada. 15 plus 3. Zatvorena zagrada. Plus 5, plus 5, plus 3. Odlično. 10 poena za vas, a kompjuter je od rešenja došao na ovaj način. U zagradi 25 plus 5 puta 15 plus 3 puta 5 minus 3. Kada ste absolvent elektrotehničkog, na primjer? Matematika mi nikad nije išla. Zaista? Da. Ne bih rekla. Evo, birajte broj. Hvala. Stop. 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 727. Stop. Zadati broj. Stop. Koristimo. Stop. 579. Stop. 7. Stop. 20. Stop. I 75. Vreme. Prekinemo? Može. Prvo? Oba takmičenja imaju tačne brojeve. Jovane, vi imate prednost, izvolite. Hvala. Otvorena zagrada, 75 plus 5, zatvorena zagrada, puta 9 plus 7. To je to. 10 poena za vas, a kompjuter se slaže s vama. Na redu je treća igra. Vojkane, Jovan kaže da vamo ova igra ide od ruke. Da ne bude da smo vas urekli, ajmo na prvi korak. Može se odnositi na muziku. Takt. Ne. Instrument. Nije. Može se odnositi na odbranu. Kontra. Ne. Lik. Nije. Može se odnositi na so. Ne. Dalje. Trajanov je u Rimu. Stup. Stup, tako je. 16 poena za vas, Vojkane. Evo ostali koraka. Može imati veze sa sramom. Ima tri osnovna klasična reda. I poslednji kičmen je veoma važan. Da objasnimo treći korak Lotova. Žena se prema Bibliji pretvorila u stup soli. Bili ste u pravu? Idemo ova igra korak po korak. Kada vidimo Jovane za vas što smo spremili. Služite prvi. Imaju je komarci. Mraž. Ne. Žalka. Nije. Imaju je kosturi. Dalje. Dalje. Može da bude zlatna. Žica. Nije. Dalje. Ima svoj pojas. Dalje. Dalje. Ima svoju stražu. Možda noć. Nije. Smrt.
Nije. Pretposlednji korak ima i slonovače. Obala. Obala, tako je. A poslednji korak je može da bude i Azur. I da objasnimo prva tri koraka i nešto naučimo. Obala Komaraca je regija koju dele Nikaragva i Honduras. Drugi korak, obala Kostura, je deo Namibije, tako nazvan zbog brojnih kostiju kitova i foka, ali i olupina brodova koji se tamo nalaze. A treći korak, Zlatna obala, je nekadašnja regija u Africi, a i Costa Dorada u Španiji i Gold Coast u Australiji su u prevodu ista stvar. Na redu je naša logička igra. Prvi na potezu je Vojkan. Izvolite. Skočka, tri zvezde. Jedan znak na mestu. Tri trefa i zvezde. Nema pogodaka. Tri skočka i pik. Dva pogođena na mestu. Dva skočka, dva herca. Isto. Dva skočka, dva karola. Dva i jedan na mestu. Skočko... Karo, kočko, pik. Tri na mestu, evo šansa za Jovana. Skočko, karo, herc, pik. Biće da je to, to. Pet poena za vas. I vaš deo igre, izvolite. Hvala. Pik, pik, herc, herc. Jedan na mestu. Pik i tri zvezde. Dva pogođena, jedan na mestu. Karo, pik, zvezda, karo. Jedan nije na mesto. Zvezda, zvezda, herc, tref. Tri na mesto. Zvezda, zvezda, herc, kočko. Odlično, to je to. Spojena za vas. Evo, svi se radujemo. Na redu su spojnice. Da pitamo Vojkana, profesore, znate šta vam đaci slušaju? Kakvu muziku? Lošu. Lošu, mislite? Pa ja reku, možda slušaju ovu dobru, da kažemo, pa ćete znati. Treba spojimo poznate pevače i pevačice sa grupama u kojima su se najpre proslavili. Da krenemo, Beyoncé. Destiny's Child. Tako je. Justin Timberlake. One Direction. Ne. Robbie Williams. One Direction. Nije, naći ćemo ga. Gwen Stefani. No Doubt. Tako je. Camila Cabello. Menudo. Ne. Ricky Martin. Menudo. To je to. Sting. Police. To znate. Zayn Malik. One Direction. Eto ga. George Michael. Wham. Phil Collins. Jeunesse. To ste znali. Sve ovo tri je ostalo za ovu mlađu generaciju. Je li ovo loša muzika, profesore? Pa po nešto. Justin Timberlake. NSYNC. Robbie Williams. Take that. To je ta generacija. I Camila Cabello. Fifth Harmony. Tako je, tri poena za vas, sedam za profesora. Vidimo šta smo za vas spremili. U levoj tabeli imate titule i činove i treba da ih spojimo sa imenima tako da daju poznate stvarne ili izmišljene ličnosti. Kralj. Ibi. Tako je, Markiz. De Sade. Tačno, Baron. Minhausen. Kardinal. Mabuse. Ne, narednik. Blueberry. Nije, sir. Oliver. Poručnik. Blueberry. To je to, doktor. Doktor. Mabuse. Jeste, grof. Grof. York. Ne, i lord. Byron. Tako je. Tri su ostalo sad iza vas, profesore. Kardinal Mazarin. Narednik York. I grof Chan. Tako je, odlično. Da vidimo koliko zna u našoj igri ko zna zna. Evo prvo pitanje. Podeljen na grčki i turski deo, kako se zove glavni grad Kipra? Vojkane? Nikozije. Tako je. Kako se u islamu naziva osoba koja sa minareta džamije zove vernike na molitvu? Vojkane? Imam ili hođa? Ne. Muzafer? Ne, Mujezin. Mujezin. Idemo na treću. Na kom japanskom filmu je zasnovana radnja westerna Sedmorica veličanstvenja? Vojka sam sigurno. Sedam samuraja. Tako je, idemo na četvrto pitanje. Ko je napisao zapise iz podzemlja i zapise iz mrtvog doma?
Kojkane. Dostojevski. Tako je, Fjodor Dostojevski. Idemo na peto. Stevan Aleksić je početkom 20. veka spadao u najznačajnije srpske botaničare, slikare ili istoričare. Stevan Aleksić je slikar. Idemo dalje. Koja jugoslovenska rock grupa izvodi pesmu Lipe cvatu sve isto ko i lani? Kojkan bio brži. Bijelo dugme. Tako je, idemo na sedmu. Kako se zove stara čarobnica iz slovenske mitologije koja u ruskim bajkama živi u kolibi na kokošim nogama? Kojkane? Baba Jaga. Odlično, idemo na osmo pitanje. Koji Portugalac je nasledio Ban Ki-moona na mestu generalnog sekretara Ujedinjenih nacija? Jovane? Guterres. Tako je, Antonio Guterres. Kako se na slovo K zove glavni protein u kravljem mleku? Kojkane? Kazein. Tako je, i poslednje pitanje za večeras. Koji revolucionar se našao u nazivu ženskog rukometnog kluba iz Skoplja koji je 2002. postao prvak Evrope? Jovane? Dalje. Kojkane? Voce Delčar. Ne, Đorđe Petrov. Bilo je napeto tokom igre ko zna zna, ali doći će do razrešenja ovoj poslednjoj, mada jeste razlika 28 poena. I znamo da Vojkan baš i ne voli ovu poslednju igru asocijacije, ali ko zna, vidjet ćemo šta će da se desi, ko će proći u polufinale, pa da vidimo Vojkan, otvorite prvo polje. A četiri. Monika. Belucci, pardon. Izvinite, samo mi je palilo Belucci. Vincent Cassel. Tako je. Purpurne reke. Ne. Do četiri. Upravni. Pod odbor. Nije. Pod tri. Javni. Pod sektor. Ne. Pod dva. Telo. Organ. Ne. Pod jedan. Mana. Govor. Tako je. Možda konačno. Konačno kralj. Nije. Do četiri. Hrišćanstvo. Kolonova religija. Nije. Do tri. Glasine. Kolona V evanđelje. Ne. Do četiri. Poruka. Dalje. Do dva. Zenice. Kolona V oči. Ne. Do tri. Napitak. Kolona V širenje. Tako je. Kolona G čarobni. Nije. G2. Zabranjena. Tajna. Nije. G1. Prva. Ljubav. Tako je, ljubav. Sad dok smo gledali neke filmove, Vojkane, vi? Mrčite. Mržnja. Mržnja je rešenje prve asocijacije. Kolona A u navedenim filmima glumio je Vincent Cassel, a i to u sva tri sa bivšom suprugom Monikom Belucci. Konačno rešenje, Mržnja je kultni film kojim se Vincent Cassel proslavio kao glumac. Govor mržnje, širenje mržnje, ljubav je suprotan pojam od mržnje. Otvorite poslednje asocijacije. Birate. A3. Pravno. Kolona A lice. Tako je. Vi ste pravili. Konačno? Nisam još. Vićete. Konačno rešenje je... oko. Nije. Go četiri. Gorivo. Konačno sumnja. Ne. V četiri. 22. Kolona V... ne. Kolona V kvaka. Da. Što ne? Konačno rešenje je nos. Nije. B3. B3, povrće. Kolona B zelena. Ne. G4. Mantil. Kolona G beli. Tako je. Dalje. B2. Potaž. Dalje. B1. Mirođije. Kolona B čorba. Sve smo otvorili. Dalje.
dalje? Ne. Možda Queen? Nije. Dalje. Evo, čekat ćemo da istekne vreme ili da pitamo Jovana kakve veze ima kvaka i nos, to me baš zanima. Dalje. Vojka, ne vi? Ne, mi to Bora je rešenje ove druge asocijacije. Čorba je inače žargonski naziv za gorivo. Roman i film Kvaka 22, to smo znali, i poznati rukometni golman Goran Beli Stojanović je konačno rešenje Bora, to je Bora je na licu, pevači Bora Čorba i Bora Spušić Kvaka i Beli Bora je glavni junak filma Skupljači perja. Znamo ko je polufinalista, ali da pogledamo rezultat. 212 poena osvojio je Jovan Mišković, čestitke, a 165 je osvojio Vojkan Veličković. Čestitke, Jovane, hvala. Zaista ste fenomenalni, isti ste ovako bili u prvoj rundi. Pa pravo da kažem, nisam zadovoljan. Zaboravite sve to, zaista ste odlični, fenomenalni, iz 25 godina, polufinale TV Slagalice i to u ovom jubilarnom ciklusu, jer ste vi vršnjak, vi ne znate da. Za svet bez slagalice. Tako. Mnogo sreće vam želim u nastavku takmičenja i mnogo mi je žao što moramo da se rastanemo od profesora, ali nije vam bio ni danas dan, a ni juče. Pa, možda. Rastavimo se, ali imamo divan poklon za vas. Od RTS izdavaštva dobijete knjigu uspomene balkanskog diplomate. Nadam se da ćete uživati i da ćemo se jednom ponovo vidjeti ovde u studiju. Poštovani gledalci, evo dobili smo još jednu polufinalistu. To je Jovan Mišković, vršnjak TV Slagalice. Zaista će biti zadovoljstvo gledati ga u polufinalu ovog jubilarnog ciklusa. Gledajte nas i sutra, ostanite uz programe RTS-a. Prijetno večer, žene.